Dragi gledaoci, mi nastavljamo sa emisijom Dunavsko popodne. Naša današnja gošća je Tijana Stanković-Pešterac, direktorka Muzeja Vojvodine. Tijana, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, bolje vas našla. Tijana, epidemiološke mere su popustile, leto je počelo. Kakve su aktivnosti sad u Muzeju Vojvodine, mada je muzej bio aktivan i za vreme korone? Jeste, pa mi smo prošle godine uspeli da realizujemo gotovo 95% našeg budžeta, što znači da smo skoro sve uradili, kao da nije bilo korone. Jedina razlika je u tome što zaista posetilaca nije bilo. I imali smo dojam sve vreme da mi jako puno radimo, što i objektivno i jesmo radili puno, a onda kad smo izveli statistiku o broju posetilaca u muzeju, ispostavilo se da je 77% manji posetilaca bilo u muzeju u 2020. nego u 2019. Tako da su to neke... Kako objašnjavate taj fenomen? To je zaista interesantno. Obrnuto. Znači, u 2020. je bilo manje nego u 2019. ako sam permutovala. Pa, mislim, to je strašno zapravo. Muzej bio skoro prazan prošle godine, iako smo mi imali sve te programe. A sad je opet živo i sad se svašta dešava u muzeju. Sinoć smo imali jedan program, zanimljiv. Gotovo svaki dan imamo neke interesantne programe. Otvaranje izložbi. I trenutno je aktualna izložba Karlovačka gimnazija kao čuvar kulturnog nasleđa. I u sklopu te izložbe imamo prateće programe. Pa je sinoć bio program u kojem je glumac Goran Šušljik, koji je đak Karlovačke gimnazije, pričao sa naše dve koleginice, autorke izložbe, Čarno Milinković i Lidijom Ustadanagić. I bilo je dosta ljudi u atriumu. Taj atrium je prilično onako otvoren je i jako je lepo sedeti, sad čak i u letnjim periodu tu. A sad, od sad, faktički svake srede imamo neke programe baš sa tim đacima Karlovačke gimnazije. Oni su aktivni u vašim programima. Jesu, evo sa sledeće nedelje nam dolazi u posetu Video Gnjenović. Sjajno. To će biti jako interesantno. Kakvih će još biti interesantnih programa sada tokom leta? Pa evo, u ponedeljak smo otvorili izložbu koja se bavi 60-godišnjicom univerziteta u Novom Sadu. Ona nije postavljena u Muzeju Vojvodine, postavljena je u zgradi rektorata i u paviljonu. I bavi se baš tim istorijatom univerziteta, tom pričom o svim idejama koje su postojale faktički još od kraja 18. veka, a finalno dovele do osnivanja univerziteta zakonom 1960. godine. I to je neki program koji je trebalo biti realizovan prošle godine, ali zbog COVID-a nije, pa se prolongirao na ovu godinu. Tako da evo, pozivam posetioce da vide tu izložbu ukoliko nisu kad prolaze biciklom pored rektorata, nek siđu s bicikla i nek pogledaju. Zanimljiva je priča. A u muzeju je, dakle, aktuelna izložba o Karlovačkoj gimnaziji i otvaramo sledeće nedelje, u ponedeljak, izložbu koja je posvećena našem kolegi koji je, nažalost, preminuo početkom ove godine. To je Aleksandar Bošković, on je bio akademski slikar i u odeljenju savremene istorije je radio kao dizajner. Tako da u našoj zgradi u Dunavskoj 37 postavit ćemo tu izložbu i to će biti izložba njegovih radova, na neki način omaž i nekakva memorijalna izložba kolegi. On je bio jako talentovan slikar i bit će izloženi pored njegovih grafika, ulja na platnu, njegovi plakati i tako. Recite mi, Novi Sad je prestonica kulture. Muzej Vojvodine verovatno ima veliku ulogu u tom smislu. Tako je, imat ćemo ozbiljne zadatke sledeće godine. Mi smo faktički u saradnji sa Fondacijom 2021 već 2-3 godine unazad i sledeće godine će dosta fokusa biti bačeno baš na Muzej Vojvodine, prevashodno kroz 3 velika projekta koja realizujemo. Jedan s njim faktički i počinje, programski luk Seobe. To je projekat koji je vezan za naše one čuvene pozlaćene šlemove. I zove se, vrlo zanimljiv naziv ima, Tamo gde se oba završava, od rimske Panonije do današnje Vojvodine. Priča o šlemovima će po prvi put biti ispričana korišćenjem nekim potpuno drugačijih medija. Imaćemo u stvari jednu interpretaciju kulturnog nasljeđa kroz primjenu teatra,
kroz različite dokumentarne filmove koji će pričati i upravo povezivati taj fenomen seoba danas sa tim nekim vremenima rimskog doba kada je postao čitav konglomerat naroda na ovim prostorima kao i dan danas na kraju krajeva i silna ta mešanja naroda. A onda nam je drugi vezan za zapravo tvrđavu mira, to je drugi programski luk koji je će biti obeležen jednom velikom, zaista velikom, odavno nismo imali na prostorima Srbije takvu izložbu. Vezana je za neolit i zove se San neolitske noći. Vrlo romantično zvuči. U stvari ideja je negde bila da, pošto se bave, taj programski luk se bavi u stvari mirom, pomirenjem i tako dalje. Ideja je bila da se ta neka neolitska društva za koja smo mi nekako dugo smatrali da su bila miroljubiva, mada je sad to u arheološkom kontekstu malo ipak diskutabilno, ali veruje se to da nisu ratovali, pa onda u tom kontekstu pričamo o nekom, nekim zapravo idealnim društvima. A neolitska društva su zapravo odraz jedne revolucije, takozvane neolitske revolucije, kada su ljudi prešli sa jednog sakupljačkog i lovačkog načina života na sedelački, kad su naučili, kultivisali biljke, pripitomili životinje, počeli da grade kuće, da proizvode keramiku i u sve to da imaju izuzetne primerke umetnosti. I za te potrebe te izložbe ćemo pozajmiti predmete iz cele Srbije. Tako da će to biti zaista veliki poduhvat. A treća stvar koju također realizujemo, to je sad vezano za programski luk budućnosti Evrope i bavimo se zapravo jednom, imat ćemo jednu igru za decu. Mitološka avantura se zove. Koja će ostati dalje da egzistira u sklopu stalne postavke. Možete nam reći za decu kog uzrasta, pošto verovatno od naše gledalce... Od 6 do 10 godina. Zanim. Tako, to je baš za kao mlađe uzraste, jer u suštini mi imamo to jako dugu pedagošku praksu, već 45 godina Muzej Vojvodine ima pedagoško odeljenje. Imamo zaista razne programe koji su kreirani za različite kategorije posetilaca i puno se bavimo decom. Iz prostog razloga što su oni ti koji na kojima ostaje, jel, budućnost muzeja i na kraju krajeva oni danas dosta gledaju mobilne telefone, okrenuti su modernim tehnologijama, a mi nekako pokušamo sve te, to što oni vole da iskoriste, pa da im malo podvalimo kulturu. Ovim putem ćemo i da pozovemo naše mališane, odnosno roditelje, da ih dovedu u muzej, kada su radionice svake nedelje od 11 časova, je li tako? Jeste, svake nedelje postoje radionice koje traju sat vremena na muzeju. Praktično edukativnog karaktera, je li tako? Da, edukativnog karaktera, ali i sa velikom dozom kreativnosti. To je ideja da se kroz neku kreativnost isprati neka priča i nešto se novo nauči, najčešće vezano za aktuelne izložbe u muzeju. A imamo i taj novi projekat koji je zaživeo s početka ove godine, to je Teatrić, to je zaista nešto potpuno novo. To je lutkarsko pozorište u muzeju. I to je isto za malu decu, potrebno je da se zakaže preko našeg sajta poseta i predstava traje nekih 20-ak minuta, lutkarska je, bavi se temom otkud šlem u Babinoj bašti, to je ta naša čuvena priča o otkriću tog šlemova iz Berkasova. I onda posle idu sa kustosom, obilaze postavku. Tako da onako imaju prvo zadovoljstvo od jedne predstave koja je smešna i zanimljiva i tako dalje. A onda posle idu na stalnu postavku i gledaju te predmete uživo i uče o njima. Kako deca reaguju na takve postavke? Verovatno ako pre toga kroz neki vid igre i praktično oni i prave dok su na radionicama određene predmete, je li tako? Pa, kako reaguju na postavku s obzirom da nisu veliki, oni su mali, da li ih drži pažnja? Drži ih pažnja, da, to je taj sistem kroz igru i kroz zapravo kreaciju da se nešto i nauči. Ja. Pa naša ta stalna postavka je dosta davno napravljena i nekako teško ju je inovirati, ali kroz te nove metode interpretacije i korišćenja svih tih zanimljivih stvari mi osavremenjujemo tu našu postavku. Kakav je odziv dece u odnosu na prethodne godine što se tiče vaših radionica? To je uvek isto. Znači, uvek je bilo jako puno dece i to je jako zgodna stvar. Znate, kad nedeljom u 11 sati imate
negde da odvedete dete i odete da popijete kafu. Ja mislim da je to dragoceno, a istovremeno da to vreme koje dete provede je kvalitetno vreme. Tako da postoji publika za to i uvek je bilo. Tako da. Tijana, mi smo u procesu velikih promjena. Možete nam reći nešto o ulozi muzeja Vojvodine u digitalizaciji kulturnog nasleđa? Pa evo, mi smo kao muzej radimo na digitalizaciji još od 2014. godine. Od prošle godine je osnovano jedno telo koje se, zapravo zajedničko telo između Ministarstva kulture i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama, koji se baš bavi zapravo digitalizacijom kulturnog nasleđa. I po tom zapravo dokumentu koji su iznedrile ove dve institucije, Muzej Vojvodine je postao nosilac procesa digitalizacije u celoj Srbiji za muzeje. Mi smo zajedno sa Istorijskim muzejom zapravo osmislili taj jedinstveni informacioni sistem. To je softver koji se koristi sad u svim muzejima u Srbiji. A sve ono što je digitalizovano može se videti na pretraživaču kulturnog nasleđa. I onda odete na taj sajt koji je nastao u Ministarstvu kulture i informisanja u saradnju sa našim stručnjacima, Natalijom Vulikić koja je informatičar u Muzeju Vojvodine pri matičnoj službi. Ona je faktički kreirala deo te baze naše koju koristimo i učestvovala u mnogobrojnim komisijama ministarstva vezanim za digitalizaciju. Ona je sada koordinator za procese digitalizacije u muzejima i mi zapravo nosimo to sve na sebi institucionalno. Dakle, softver je implementiran u svim muzejima, svi kustosi rade na istom softveru i to je nešto što čime se ne može pohvaliti ni jedna zemlja u okolini osim Srbije. Doista sjajno. Muzej Vojvodine dobio je i prestižno priznanje, Valtrovićevu nagradu iz muzeologije za izložbu cipele Ja nosim vas, a vi nosite mene, je li tako? Jeste. Ove godine smo, to je Mihajlo Valtrović je nagrada koju svake godine dodeljuje Muzejsko društvo Srbije za tri kategorije. Jedna je za najbolji muzej, odnosno ustanovu, jedna je za pojedinca, odnosno životno delo i treća je za najbolji projekat, pa autorima pojedinačno. Kod nas su autori izložbe Ja nosim vas, vi nosite mene dobili ove godine tu prestižnu nagradu. Dele je sa koleginicom Lilom Drobac iz Aranđelovca, muzeja u Aranđelovcu, koja je takođe napravila jednu zanimljivu izložbu, etnološku. Evo i ovog puta nekako etnolozi dobijaju nagrade. A naš tim je dobio nagradu zahvaljujući činjenici da je ova izložba prvo bila veoma dobro posećena, da je izazvala veliku pažnju, da je pričala o jednom fenomenu, jel tako, obuće sa više različitih kulturoloških aspekata. Što je ekipa Dunav televizije ispratila. Jeste, da, hvala vam na tome. Da. I na kraju imali smo jako puno programa pratećih uz ovu izložbu, od baletsko-modnog performansa koji se desio tokom samog dana muzeja kada je izložba otvorena, do participacije publike u realizaciji izložbe. To je nešto što je jako potrebno danas, da publiku motivišete da učestvuje u životu ili kreiranju neke izložbe tako što će dati svoj doprinos kroz svoje crteže, svoje predloge, svoje... U ovom slučaju smo imali recimo da su deca slala cipele, crteže cipela iz mašte, a odrasli su slali fotografiju omiljenih cipela i pratiću priču o tim cipelama. Da, što je sve izloženo u muzeju. Može se i bilo je izloženo, a isto tako smo svaki dan objavljivali to na našem sajtu. Tako da sad na sajtu Muzeja Vojvodine isto možete da ispratite to kroz onu istoriju, kroz kao stari sajt to poglavlje i možete tačno da vidite koje su priče išle. Tijana, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Takođe. Dragi.